estradne ličnosti posvećeno proslavljaju Božić po julijanskom kalendaru. Tako, Svetlana Ceca Ražnatović pravoslavni Božić i Badnji dan proslavlja u krugu svoje porodice, poštujući sve srpske običaje. Ovaj praznik u domu Ražnatovića je uvek rezervisan za najmilije članove familije. Ceca je jednom prilikom rekla da za Božić nikada ne radi, nego vreme ostavlja za intimne porodične trenutke. Kako ona kaže, uvek je sve po redu i običajima, pa tako prvo odlaze na pričest u hram, a potom otvaraju poklone. Ove godine možda najnežniji moment jeste odlazak Veljka Ražnatovića sa sinom po Badnjak i to prvi put. Nakon posta, cela familija uživa u božićnoj trpezi uz primerene šale i druženje. Pevačica Seka Aleksić se uvek potrudi da svoj dom preuredi i ukrasi za posebne božićne trenutke. Uz supruga Veljka Pilića i sinove Jakova i Jovana, svake godine napravi prigodne fotografije koje okači na društvene mreže. Zbog truda da Božić obeleži u skladu sa tradicijom i zbog njenog truda da to sve izgleda magično, neretko dobija komplimente i pohvale od svojih fanova. Kako je Seka vernica, poštuje i tradiciju 40-odnevnog posta, koji joj veoma znači i prija jer u tim trenucima u svojoj duši, kako kaže, pronalazi mir i spokoj. Dan pred Božić, njen suprug donosi badnjak, a na stolu je uvek i žito, riba, pasulj prebranac, a Seka redovno umesi i pogaču bez kvasca. Na stolu, nakon badnje večeri, uvek ostavi nešto hrane u duhu običaja ovog svetog dana. I Dragana Mirković je vernica, a u svom raskošnom dvorcu organizuje badnje veče i Božić uz najmilije. Dekoracija i praznično raspoloženje Dragane uvek unesu dozu maštovitosti i bajkovitog raspoloženja u celokupnu božićnu tradiciju. Praznični motivi nađu se u svakom kutku njenog doma, a ona redovno svojim fanovima poželi srećan badnji dan i Božić. Sa suprugom Tonijem i naslednicima Markom i Manuelom, Dragana obeležava i katolički i pravoslavni Božić, pa praznične euforije u njihovom domu nikada ne nedostaje. Mina Kostić, estradna pevačica, takođe u duhu srpske tradicije obeležava ovaj sveti dan. Jednom prilikom je ispričala da uvek uoči Božića nedelju dana posti na vodi. Uvek se trudi da ode na paljenje badnjaka u hram Svetog Save uz pričest i praćenje liturgije. Trpeza u kući Mine Kostić uvek bude bogata za Božić, a ona uživa uz svoju porodicu u toplini zajedničkog doma. Pop diva Neda Ukraden, veliki pravoslavni praznik, tradicionalno dočekuje u krugu svoje porodice i divnih unuka. Badnje veče i Božić dočekuje sa najmilijima u kući, gde u toplini doma, u slozi i ljubavi, nastoje da ispoštuju običaje i tradiciju. Ona kaže da je unučićima posebno zanimljivo unošenje i loženje badnjaka, slame i žita kao simbola blagostanja i dobrog roda. Za Božić se, kaže, sa nestrpljenjem očekuje lomljenje česnice i nalaženje novčića. Njena ćerka je obično zadužena za česnicu, a Neda za ručak, za koji se trudi da bude kvalitetan, kaloričan i ukusan.